Konekcija ka SharePoint failu iz Excela ili Power BI-a je stvarno jednostavna, ali nije intuitivna. Šta to znači? To znači da vam je potreban samo jedan link do tog SharePoint faila, međutim pitanje je koji link. Sada sam na SharePointu i na primjer želim iz Excela da se nakačim na ovaj fail 2021. Šta sam prvo pokušao? Otvorio sam taj fail u SharePointu i zatim sam kopirao ovaj link jer to je link do tog faila. Međutim, to nije rješenje, vratit će grešku, nemojte ni da pokušavate. Šta sam drugo pokušao? Išao sam na ove 3 tačke kod tog faila i zatim opcija Share i ovdje ima opcija Copy link. Očekivao sam, ok, to je link do faila, radit će, međutim neće. Nemojte ni to da pokušavate jer to nije taj link koji vam je potreban. Zatim sam uspio da rešim ovaj problem, međutim ni to nije baš idealno rješenje, a vidjet ćete zašto. Šta sam uradio? Otvorio sam ovaj SharePoint file, ali lokalno. Znači išao sam na 3 tačke, zatim Open i onda Open in App. Znači otvorit će ovaj SharePoint file lokalno u Excelu. Idemo na File, zatim Info i ima ovdje opcija Copy Path. Znači da kopiramo putanju do tog fajla. Sad kad smo to kopirali, otvorit ću na primjer novi file. Idem na Data, From Web, znači konektujem se na web, koristit ću ovaj link koji smo kopirali, pastujem taj link, ali da bi ovo radilo moram da obrišem upitnik i sve posle upitnika. Znači sve ovo brišemo i kažemo OK. I sad će da nas otvori Power Query. Da biste se ulogovali, potrebno je samo da unesete email i šifru koju koristite za SharePoint i zatim idete na Connect. To je to, vidimo podatke koji se nalaze u failu. Kada kliknemo na Sheet 1, to su podaci koji se nalaze u tom failu za 2021. Ali ako se sjećate, na početku klipa sam rekao da je rješenje jednostavno, a ovo nije baš jednostavno, moramo da otvorimo u lokalu, moramo da menjamo link, nije baš idealno rješenje, tako da ono što je najbolji pristup jeste da otvorite SharePoint, samo selektujete taj fail na koji želite da se nakačite, znači ne otvorite ga, nego samo kliknete na njega da ga selektujete. Sa desne strane će se otvoriti ovaj novi prozor, ako se ne otvori ništa, samo kliknite na ovu ikonicu za information, scrollujte dole i postoji opcija opet path ili putanja, pored je ova ikonica za copy direct link, kliknemo tu i sada kad otvorimo Excel file, from web, pastujemo, to je to. Znači to je link koji je već spreman, ne trebate ništa da skraćujete, da dodajete, sve je tu, samo kažemo OK i vidimo iste podatke, konektujemo se na taj file koji smo želeli, Sheet 1, tu su podaci, možemo da idemo load to, ako želimo da otvorimo u nekoj pivot tabeli, možemo da kliknemo samo load, ako želimo da prikažemo podatke u ovom failu, da vidimo da li radi. Radi. To je to. Sad, za ovaj demo sam koristio Excel, a u narednom klipu ćemo da se konektujemo na SharePoint folder. Za taj demo koristit ću Power BI umjesto Excela. Zašto? Vidjet ćemo u sljedećem klipu. Vidimo se.